Sama Belom, šta se dešava, se čujete? Pa ništa, ona je još uvek na odmoru u Dubrovniku, ništa se još nije promijenilo što se nazve tiče. Ja ne želim da potencijam na nečemu trenutno, zato što smatram da, to je pošto njenu odluku, ona je tako odlučila da neko vrijeme ne budemo u kontaktu, tako da ću ja to ispoštovati. Čujem se naravno sa svojim sestrom, sam sam samo u kontaktu, ona je sa njom tamo, odmaraju se, uživaju. Tako da to je to što mogu da ti kažem. Luna, kakvi su ti planovi što se karijere tiče? Rekla si da se povlačiš eto, sa javne scene, pa rekao da vidimo da li si možda promijenila svoje mišljenje. Pa, iskreno ti kažem, trenutno nemam neku želju. Mislim, takva je situacija, to da zadesalo se baš tako da je sad i ova korona i niko ni ne radi. I ne bi imalo ni smisla sad kao nešto da izbacam neke pesme. Ja imam naravno na jednu pesmu već koja je završena još pre Zadruge 3, koja mi je radio inače Moreno, odlična pesma, ali tu pesmu ću sačuvati baš za nekad, za trenutak kad ja budem osjetila da sam spremna i da želim da nastavim se bavim muzikom, do tada ću se onako povući, odmarati i sređivati svoj život u smislu sebe kao sebe, tako da to je sad na to neki moj plan. Sad samo uživanje, odmaranje, refreshovanje, što bi rekao Brandon, rehabilitacija, tako da, to je to. Eto, moram da ti kažem, Luna, da eto, pratili smo situaciju koja se dešava, eto, narod pita, Đedović te stalno spominje, eto, tebe i Marka, eto, skoro je to bilo nešto i u našoj radio Amneziji prošlog petka, pa evo, možda kažeš, evo, te pretnje što stiže, da li ti, da će želiš da nešto izjaviš od toga, da li se ograđuješ od te priče, da li imaš ti veze s tim ili ne, pošto ljudi svašta pišu, znaš, sama kako ti ide. Meni je vrlo simpatično, ja ispravo ne pratim te, ne gledam uopšte narod pita, zato što ne želim sebe da trujem tim negativnim energijama, baš i ležem ranije i ustajem ranije, imam obaveze, odmaram se, pokušam evo jedan i na bazene i u spa i da se baš onako rehabilitujem što više mogu, ali mogu da kažem da simpatično mi je, pročitala sam neki komentar na Markovoj slici ili tako nešto, da emisije Narod pita treba da se zovu Pljuvanje Lune i Marka, bolje tako nego Narod pita, pošto svaka emisija je posvećena meni i njemu, očigledno to mi je onako malo bez veze, ali dobro, to opet očigledno ljudima najzanimljivije i najgledanije je tako, ja to razumem. Što se tiče nekih drugih osoba, ne bih komentarisala, ne želim nikome da dajem reklamu za džabe. Što se tiče pretnji, ja nikada ne stojim iza toga, ja uvek za mene mogu ono što ja mogu da kažem, moji fanovi koji mene vole, koji su moja prava podrška, podržavaju meni moje izbore i moje, što god ja da radim, oni takve stvari neće raditi. Ljudi koji to rade, po meni ne treba to da radi, jer je to ružno, nema potrebe za tim. Smatram da smo mi donekle, ajde da kažem, ljudi koji ne treba da se bave tim stvarima, to rade ljudi kojima to priliči, nama to ne priliči. Tako da, generalno, Boro, ja sam se malo izolovala od svega toga, i fanova, i grupa, vidimo, da, eto, podrške, zato što mi stvarno ne prija. Ja se nadam da oni se razumeju, meni se stvarno tako ne prija, treba mi baš odmor. Ne želim da živim od toga, od fanova, njihovih mišljenja, da mi oni kreiraju život, da onda radim što oni žele. Želim da budem sama ja, da ja samo odlučujem u svom životu, tako da, ono što mogu da ti kažem i ono što želim da ti kažem, evo ovako, mislim ono što je lepo, nema šta, nema. Želim jeste da, eto, Marko i ja trenutno gradimo svoju budućnost, radimo na tome, tu su neke lepe stvari, tako da ćete sigurno biti uskoro upućeni i to da... Da li ćete početi zajedno da živite ili možda doći do svadbe? Pa, mogu samo da kažem da će biti lepih vesti uskoro, što se tiče meni i Marka, sad nećemo detaljisati šta, ali uglavnom, želim da budem srećna, želim da budem dobro, trenutno sam dobro, tako da to ću najviše komentarisati. A te fanove, to pretnje, ljudi koji me ne vade iz usta, tako to ne želim da komentarišem jer previše je to negativna energija, a ja želim da budem okružena samo pozitivno na energiju. Eto, Luna, mi imamo isto, znaš, stara ona naša uključenja kad se uključuju ljudi, onako, znaš i sama kako to ide. Ja moram da te samo za kraj pitam, Mirko Gavrić, sinoć je rekao kada bi ga okrenula na telefon da ti se nikad ne bi javio i da jednostavno, evo, Milica možda kaže, kako je rekao Milica? Pa, ne znam da li si gledala Luna sinoćnu emisiju, Mirko je rekao kada bi, da mu pozvoniš na vrata da bi isključio zvuk zvona. Da li ti misliš da bi on to stvarno uradio i kako ti to komentarišeš? Pa ne želim da ga komentarišem, stvarno sve najbolje mu želim u životu. Da bude srećan prvenstveno,
a onda da nađe neki svoj mir i da pričam sebi. Evo isto, Luna pišu ovdje fanovi tvoji i eto i može i antifanovi, ali svi su tako javljaju. Evo jedno pitanje stiglo, kaže, pitaj Lunu da li je neko kontaktirao, da li se čula sa Gastozom ili da li je neko iz te ekipe nju kontaktirao? Eto. Ne, nemam nikakve veze s tom pričom i ne želim to ni da komentarišem. Eto, Lunči, eto, drago nam je, nadamo se da će... E, Lunči, moram ti kažem samo da uskoro će da traži svi tvoju pjesmu, pripremili smo jednu tvoju pjesmu koju ćemo sljedeću pustiti i želimo ti svu sreću i pozdravi, eto, Marka i recimo da se pripremi, uskoro ćemo i njega uključiti, da znaš. Da, on je trazno sa mnom, on je u firmi, pa ga pozovite, javit će vam se. Hvala ti puno, Boro, na pozivu, pozdrav za Milicu i sve slušalce. Pozdrav također, Luna, za tebe, evo svi mi šalju pozdravi, Luna, imaš velike pozdrave i od moje podrške, svi te vole i obožavaju, hvala, tako da šta ljudi pričaju, pustite. Hvala, pa se eto čujemo privatno i da se vidimo, ljubim vas, uživajte, čuvajte. I mi tebe. Čao.